I nakon nešto više od dve nedelje došlo je vreme za spuštanje zavese na 33. letnje olimpijske igre. Bilans Srbije za sada 5 medalja. Koliko bi trebalo da budemo zadovoljni ili nezadovoljni, šta je obeležilo ove igre i kako se Pariz pokazao kao domaćin, to pita moje kolege, glavnog i odgovornog urednika portala Kompas, Vladu Živanovića i našu Anu Divac, koja nam se uživo uključuje iz Francuske. Vlado, neće da zameriš da idemo prvo do Ane. Ana, ti se nalaziš sada ispred Gradske skupštine u Parizu, ako ne grešim, gde je pre dva sata počeo maraton za žene, jedno od poslednjih takmičenja za ove olimpijske igre. Šta je još danas na programu? Tako je, nalazim se ovde ispred Gradske kuće, gde je takođe i besplatna fan zona, gde svaki dan možemo da vidimo sportske aktivnosti organizovane za građane, ali takođe i projekcije mečeva, uglavnom francuske reprezentacije, gde dolaze brojni Francuzi i turisti da podržavaju svoje sportiste i nakon toga da slave ovde u besplatnoj diskoteci koja se organizuje baš ovde iza mene. Žene su krenule put maratona jutros ovde gde se ja nalazim, a danas ćemo imati takođe još i finale košarke ženske, rukomet, vaterpolo, ne treba zaboraviti, biciklizam i tako dalje. Dan će biti jako bogat u takmičenjima i jako nas u 21 čas očekuje zatvaranje. Ono što je zanimljivo i što sam htela da vam ispričam jeste da se sinoć u 21 čas ovde održao maraton za sve. 40.000 amatera trčanja su trčali Parizom odavde do Versaja i nazad. To je organizacija Pariz 2024. koja je zaista želela da uključi sve u ove olimpijske igre i zaista je bilo magično. Cijele noći Pariz je bio budan i pratio trkače, prijatelje i ostale hrabre koji su trčali do Versaja i nazad. Ovo je takođe i simbolika Francuske revolucije kada su žene krenule u marš do kraja zbog nestanka hleba 1789. godine. I Ana, danas je dakle i ceremonija zatvaranja olimpijskih igara. Znamo li kako će ona izgledati i nakon olimpijskih očekuju nas i paraolimpijske igre? Jel tu treba očekivati istu atmosferu, isti ambijent u smislu čitave organizacije? Tako je, večeras u 21 čas zatvaraju se ove famozne olimpijske igre u Parizu. Bilo je mnogo polemika oko otvaranja, bilo je i tužbi za sajber nasilje od strane organizatora nakon ovog otvaranja. Ipak oni kažu da će ovo zatvaranje biti u istom stilu kao što je to bilo otvaranje. Ovog puta to će biti na stadionu Stade de France i neće biti na Seni, ali se očekuje zaista jedan spektakl od 3 sata. Takođe se prenosi organizacija na Los Angeles, tako da se očekuje da će tu biti predsednik opštine Los Angelesa, odnosno grada, i očekuje se da će biti brojni gosti. Sada u medijima su neke informacije procurele, da li će to biti grupa Red Hot Chili Peppers, da li će to biti Tom Cruise, ne znamo još uvek kako će sve to izgledati, ali će to biti zaista 3 sata spektakla, barem tako obećavaju organizatori. Paraolimpijske igre, da, počinju 28. avgusta, završavaju se 8. septembra i svi građani se nadaju da ćemo imati ovo istu atmosferu za to vreme, zato što zaista na ulicama može da se čuju komentari među Parižanima, uglavnom šta ćemo sada kada se sve ovo završi, šta ćemo sada kada prestanemo da se pretvaramo pred gostima kako smo jedan zaista super grad koji je ove olimpijske igre sjajno organizovao. E, samo bih te to kratko pitao za kraj. Je li to utisak da je sve prošlo kako treba, bilo je priča i o bezbednosti i tako dalje? Jesu li Parižani i Parižanke, da li im je laknulo što se završava ili im je žao? Ne, žao im je, zaista ima neka nostalgija i sve to je zaista ostavlja jedan jak utisak, zato što zaista pre početka ovih olimpijskih igara niko nije verovao da je Pariz spreman za ove olimpijske igre. Mnogi su bili protiv, mnogi su i otišli, kao što smo već o tome i pričali. I evo sada nalazimo se u Parizu koji je imao plivanje u Seni, koji je imao čak i surf na Seni, koji ima gradski prevoz koji funkcioniše savršeno, red, bezbednost i tako dalje, fan zone pune oni koji podržavaju olimpijce i tako dalje. Tako da zaista Pariz je bio jedna velika žurka tokom ove dve nedelje i sportska žurka takođe. I Francuzi su takođe jako ponosni na svoje sportiste koji su osvojili mnogo medalja i mislim da će to svima nedostajati. Svi se pitaju kako će to biti posle. Što se tiče medija, Liberation je juče imao jednu naslovnu stranu gde je pisalo olimpijske igre, Pariz superstar. Baš su pisali o tome kako je zaista svakog
svaki challenge uspeo i kako su sve što su hteli uspeli i napominju kako će Francuzima biti žao da se to danas završi. Takođe, da, to bi bilo to. Takođe, strani mediji su komentarisali kako su ove olimpijske igre, igre gde čak ni Parižani nemaju ništa da kažu protiv, s obzirom da su poznati po tome da se uvek žale i da uvek nađu manu u svemu. Ana, hvala ti na svim ovim informacijama. Uživo iz Pariza javila se naša Ana Divac, a mi razgovor o ovoj temi nastavljamo i u studiju sa mojim kolegom Vladom Živanovićem. Vlado, dobro mi došao. I za početak, evo da sumiramo ukupan bilans medalja. Mislim da ćemo to videti i u grafici. Dakle, dva zlata, to su Đoković i Mike Cijerunović. Zatim jedna srebrna medalja koju je osvojila Aleksandra Perišić, tekvondistkinja. Jedna bronza koju su osvojili košarkaši. I vaterpolisti se danas bore za zlato, pa ćemo vidjeti gde to pišemo u ovom bilansu i kad to vidimo sve, šta kažeš, uspeh ili neuspeh? Pa, generalno uspeh. Za zemlju od 6 miliona stanovnika osvojiti 5-6 medalja, po meni je to uspeh. Mislim, predsednik države možda neće biti zadovoljan, ali on sanjao dvocifreni broj i najavljivo i, da kažem, kladio se na to. Što je bilo potpuno glupo, zato što mi vidimo na olimpijskim igrama, evo konkretno po košarkaškom meču Srbije i Sjedinjenih država, da su svi tu negde na ogromno visokom nivou i da tu nijanse. Znači, seti se samo one trke gde je trebalo 5 minuta da se utvrdi u fotofinišu ko je prvi prošao kroz ciljnu ravninu. Znači, to su olimpijske igre, tu su svi pripremljeni na maksimalnom nivou i tu bukvalno svaki detalj, bukvalno trenutak čak i sreće u nekom momentu odlučuju da li se osvaja medalja. A da, tanka linija između jedne i 10 medalja. Mi smo mogli u košarci od Australije da ispadnemo i bilo bi potpuno pošteno. Ne bi bilo nepošteno. Ne bi mogli da kažemo da nas Australija nije nadigrala. Znači, bilo bi sve, da kažem, isto regularno, a evo i mi smo mogli SAD da pobedimo i da mi budemo finalno. Što bi rekli, lopta je okrugla, da. To je u bukvalnom smislu ovde, da. Ali jedin prvo prema što se pozabavimo košarkom, to je jedino što nam je danas ostalo, taj vaterpolo. Šta očekuješ protiv Hrvata? Nekako se čini da mi nismo više na tom nivou na kom su bili nekada u vaterpolu, pa nekako ne uzimamo više zdravo za gotovo nikad zlato. Ja sam fasciniran posle onog poraza od Australije, svi, pa moram reći čak i ja, bili su vrlo skeptični da li će uopšte biti ikakva medalja. A evo, sad imamo obezbeđeno srebro, ali mislim da ova generacija vaterpolista izgleda ume da igra na rezultat i zna ono što se kaže sportski, da se troši koliko treba i da bude najjača kad je najbolje. I mislim da je to selektor vrlo dobro tempirao formu i očekujem da će oni biti spremni za još jednu, da kažem, tuču u bazenu i ne bi me iznenadilo zlato. Čak ga i očekujem. Dobro, sad glupo je reći možda koja je medalja tu najdraža, ali svakako da se Novak upisao nekako i definitivno u istoriju, u smislu da je zacementirao svoj takozvani GOAT status u tenisu, ali moj lični utisak je da on obezbedi zaista status jednog od najvećih sportista, ako ne i najvećih 21. veka. Tu nema dileme. Imaš, ja ne znam, ko su drugi veliki sportisti, pričalo se pre o Michael Phelpsu, ne znam, LeBronu Jamesu, Evo da ti kažem pravo, mene je malo iznenadilo kada sam video na otvaranju olimpijskih igara Rafaela Nadala. Ok, on jeste heroj Roland Garrosa, ali on nije heroj olimpijskih igara. Francusko koji ima toliko svojih sportista koji su obeležili i prošli ovaj vek, to mi je bilo nekako kao malo nepoštovanje prema Novaka Đokovića. Da, on je nosio baklju, ali njegova baklja zgasnula na turniru. Ma, dobro, ok, on je na zalasku svoje karijere iz medicinskih razloga i tako dalje, ali nekako sve vreme mi imamo utisak da Novak ne dobija to poštovanje koje bi trebalo da dobija kao stvarno jedan od najboljih. Neki ono duel veterana, recimo on protiv Nadala opet, to bi bilo genijalno, što da ne. I Federer u publici. Da. E, kad smo kod veterana, Kari Pešić je bio označen kao veteran, kao neko čije je vreme prošlo, mnogi su ga svrstavali u starog vožđe, ali ipak kad smo videli ono kako smo igrali protiv Amerike i kako smo osvojili bronzu, ja bih rekao da možda i nisu bili pravi. Kari Pešić je vjerojatno najpodcenjeniji košarkaški trener na ovim prostorima. On, gledavši od 2002. pa nadalje, on je na svako takmičenje koje je otišao uzeo nešto, jedino na onom evropskom prvenstvu pre 2 godine nije uspeo da uzme medalju. To je čovek koji definitivno, ali ovo vrlo ozbiljno pričam, jednog dana po njemu arenu ili neku halu treba nazvati, ostavio je neverovatan trag. Znači, s kojim je on timom prvo prošle godine na svetskom prvenstvu stigao do 2. mesta, sada ima mnogo jači tim, ali realno
da igrao finale, trebalo je finale da bude Srbija-SAD. Tu nema dileme. Mi smo videli kako je SAD rutinski pobeđio Francusku, to nije bilo uzbudljiva utakmica kao polufinale. A i mi smo nekako Nemačku, da kažemo, delo je da smo je lagano dobili. Nije tu bilo nekih velikih ono tenzija, iščekivanja i tako dalje. Rezultat je nekako išao svojim tokom, sve išlo kako treba. Tako da nema dileme koje su dve najjače selekcije na ovom takmičenju. A ili misliš, dok smo još kod Karije Pešića, misliš da će ostati selektor? Juče mu je postavljeno to pitanje. Ja bih voleo. Ja bih voleo, jer ne bih, mislim da bi bio problem izabrati nekoga na takvom nivou ko bi mogao i dalje takve rezultate da isporučuje. To možda Željko Obradović, da kažem, zaslužuje drugu šansu posle onog debakla na Evropskom prvenstvu u Beogradu, jer je izvukao lekcije i pouke i shvatio je da su i košarkašima kao i osnovnim sportistima draži splavovi nego treninzi. Mislim da je on završio sa reprezentacijom. Ali ne znam, ja bih voleo. Ja mislim da njemu to, recimo, nedostaje u karijeri da na kraju uspe sam solo, a ne sam u tandemu sa Sa Dudom? Sa Dudom, da. Ali jesu svoji on bez Dude 98. Ali je nekako ostao, da kažem, gora kukus posle... Da, jer se direktno... Aha, posle onoga, naš, tek otvorena arena, u Beogradu imaš takmičenje. Nekako ostao je dužan, da kažem. Da, i one čune konferencije. Very difficult to translate, my friend. Ali da se vratimo u ovaj današnji trenutak. Jokić, najbolji igrač definitivno na svijetu. Sad smo krenuli da hvalimo najbolji igrač, stvarno, ali čovjek koji ima statistiku 18,8 poena na celom prvenstvu, 10,7 skokova, malte ne u triple double, i 8,7 asistencija, i sad stvarno više ne može nikada mu zameri što nije igrao. Jokić je opravdao da dobre stvari treba čekati. Da. I da kada je on stvarno spreman i da kada stvarno želi i kada osjeća da može da igra za reprezentaciju, da može da bude bukvalno faktor X-o. I to treba... Kad igra, igra. Kad igra, igra. I nama je i Jokić, i reprezentacija, i Novak Đoković, i sve ono što smo pričali pre mesec dana, došlo nam je kao sjajan analgetik posle onog debakla na Evropskom prvenstvu u fudbalu, da se malo, što se kaže, dođemo k sebi, da se seberemo, da ipak shvatimo da imamo mi u tom nekom sportu uspeha. Mi gradimo nacionalne stadione od Zaječara do Leskovca i Loznice, a evo, pogledaj u kojim sportovima smo mi najbolji. To su vaterpolo, to je košarka, to je tekvondo. Tu je atletika, ajde računam da bi Angelina Topić sigurno napravila neki zapaženi rezultat da je povreda nije omela. A mi, eto, da kažem, dajemo pare na neke sportove u kojima nikad i nismo baš bili toliko uspešni. To je sad druga filozofija zašto, kako i šta tu treba raditi. Kakav je opšti utisak o ovim olimpijskim igrama u Parizu? Šta ti je ostavilo najveći utisak? Možda i van terena, bilo je od onog otvaranja... Pa preko ove bokserke Iman, da li je... Da, oko otvaranja je bilo mnogo priče. Meni se otvaranje lično dopalo. Znači, Pariz kao neki grad burleske, od njega se i očekivalo tako nešto. Znači, nisam očekivao neko rigidno i konzervativno otvaranje igara. Znači, Pariz je i pre dva veka prednjačio u nekim slobodama i pravima, pa naravno da će u 21. veku da ima otvaranje koje će biti još luđe. To je potpuno okej. Što se tiče samih igara, naravno, malo mi je žao što su Damir Mikić i Zoran Arunović pali u drugi plan zbog turskog strelca. Dikeca. Kolega Aca Milošević iz Nove ekonomije mi je objasnio da je on dikeč u stvari, jer ima onu plačicu. Ali slaže se uz Mikić, tako da je neko ostane dikec. Ali on je nekako im ukrao im tu slavu na internetu. Čovek je ono, stvarno je kao pojava vrlo interesantna. On je svima ukrao slavu, da. Na neki način on je obeležio ove olimpijske igre. Što se tiče bokserke, meni je malo žao zbog cele te hajke koja se povela protiv žene. Mislim, da li... Olimpijadi, pravimo mali break i prelazimo, vraćamo se na političke teme, odnosno, hajde da prokomentarišemo i protest. Dakle, ti pratiš kao glavni odgovorni urednik Kompasa, siguran sam, sve što se dešavalo prethodnih dana i tiče se protesta protiv iskopavanja litijuma. Kakav ti je opšti utisak o svemu što smo videli od juče, od same najave protesta, načina na koji je vođen, blage dezorganizacije u pogledu odlaska nadalje i do ovog jutrošnjeg hapšenja? Pa ovako, prvo, ja sam iznenađen brojem ljudi koji sam vidio juče. Zato što sredina je avgusta, još čak nije ni sredina, ljudi su na odmorima, velike su vrućine. Vrlo sam iznenađen i vrlo bi me zanimalo da je neki ovakav protest organizovan u septembru ili oktobru, koliko bi ljudi došlo. Druga stvar, što se tiče ono što kažeš blage dezorganizacije, to je sve posledica toga, jer protest nema to političko vodstvo i to je organizovano od ljudi iz ekoloških udruženja koji nemaju mnogo ni iskustva u takvim događajima.
Oni su u suštini uradili najbolje što su mogli. Dobra im je bila ideja što se tiče blokada železničkih stanica. Tu nema dileme, to je očigledno nešto, evo videli smo po reakciji policije, što mnogo više boli vlast nego da se neko okupi tu u centru, postoji sat i po dva, tri i raziđe se kući. Mislim da je vlast bila iznenađena brojem ljudi i da je zbog toga čekala, da kažem, jutro kad su najslabiji, najmalobrojniji da bi ih oterala. Ali jedna stvar je tu, da kažem, indikativna. Možda Aleksandar Vučić jeste čitao Hegela, Kanta i ostale filozofe, ali izgleda nije Njegoša, jer kome zakon u topuzu leži, tragovi mu smrde nečovještom. Tako da, s tog aspekta mislim da je vlast u panici, jer nije lako objasniti da je neko izdajnik ko brani zemlju od zagađenja i od rudnika. To je vrlo komplikovano. Vlast se samo uplela u to da nije došlo do stručne rasprave da li treba rudnik Rio Tinta ili ne. Da sad ja ne ulazim u to, ali ja nisam vidio isto raspravu. Ja bih volio da vidim na RTS-u da dođu geolozi, da dođu ljudi iz rudarske struke, da dođu i aktivisti i da oni povedu neku zdravu raspravu o tome. Ajde da vidimo kolika je tu šteta, kolika je realno korista. Predsednik raspravu doživljava tako što će otvoriti call centar i vršiti propagandu. Propaganda nije rasprava. Dobro, ajde za kraj. Kakav raspad očekuješ? U smislu, očekuješ li veći broj ljudi u Pionirskom parku, očekuješ li veću policijsku represiju i šta očekuješ da će predsednik saopštiti u 11 sati? Pa predsednik će verovatno saopštiti kako oni ruše ustavni poredak, kako je to cilj njegovog svrgavanja, kako to rade strane službe i tako dalje. Mislim, to je scenarij koji već svi znamo i očekujemo. Iskreno očekujem reakciju ljudi da će doći u Pionirski park. Iskreno, nažalost, očekujem i represiju policije. Ali ono što ja mislim je da i kad se ovo na neki način završi, to nije kraj. Aleksandar Vučić u zadnjih 5-6 godina susreće s time da je svaki naredni protest sve veći i sve intenzivniji. I to je problem. I ovde je problem, jer ovde ne može da optuži ni Dragana Đilasa, ni Mariniku Tepić, ni... Ali pokušali su. Pa oni će to da rade, ali to ne pije... Marinika Tepić puši cigaru na protestu, Šalakovci, Đilasovci. Ali to više ne pije vodu. To više naprosto ne pije vodu. Sad oni imaju problem što im je sad Zlatko Kokanović neprijatelj. Čovjek nema političke aspiracije, bar ja nisam vidio. Nije se kandidovao ni na jednim izborima, nije poslanik, nije ni u jednoj stranci. To je sada problem. I to će biti sve veći problem objasniti. Generalno, naprednjaci sa litijumom imaju problem u svojim redovima. Vi imate ljude koji su ili u opštinskim vlastima ili na bilo koji način su podržavali naprednjake iz nekog interesa čega, pa su bili u svim ovim manjim mestima na protestima. I oni tu imaju problem, oni ne mogu čak u svojim redovima da objasni ljudima da je litijum super i dobar za kopanje. Vlado, hvala ti mnogo što si bio moj gost, da smo pričali i o sportu i o politici. Hvala na pozivu. Hvala, najviše bio to Vlada Živanović.